A sada ćemo prijeći na razgovor sa Anastasijom i Stefanom koji će nam se za početak predstaviti, a onda ćemo ih zamoliti da podele nešto i od njihovog iskustva u timu Krop. Anastasija, hoćeš prva? Evo, ja ću početi prva. Moje ime je Anastasija Kostadinović i već godinu i po dana radim u Kropu, malo više. Svoju karijeru sam počela u auditu, naravno, pre skoro 5 godina i nakon 3 godine sam odlučila da je vreme za nove avanture i nove izazove. Tako da sam odlučila da krenem da radim u Kropu. To je to, Stefi, ajde nam se ti predstavi pa da krenemo. Ja sam Stefan Albić, dolazim poreklom sam iz Čačka, u Beogradu sam već nekih 9 godina, došao sam tu da studiram i tu sam ostao da radim. Svoje prvo iskustvo sam počeo u okviru Big Foura, tamo sam bio tačno 2,5 godine i nakon toga kada sam dobio poziv da pređem u Beki, to sam i uradio. Tako da eto, želeo sam da nastavim u pravcu revizije, ali opet da napravim nekako malo tog dodatnog prostora i taj, ajde da kažemo, za privatne stvari, odnosno da napravim dobar work-life balance. Imam 27 godina i kao što sam napomenuo, sa Anastasijom se znam od ranije zato što smo radili zajedno, a ostatak tima sam upoznao kada sam se pridružio. Ako možete da mi kažete možda koji je vaš neki prvi utisak bio kada ste se tek pridružili timu, kad ste već ostavili dinamiku, kako to funkcioniše u okviru Bekija i Kropa? Da, možda mogu ja prvo da krenem jer sam ja, da kažem, jedan od osnivača Kropa u Beogradu. Kada smo se prvi put upoznali, sve nam je bilo novo. Nismo znali šta nas očekuje jer ipak radimo sa holandskom firmom, što je bilo novo za mene i za ostale kolege. Odmah nakon nedelju dana u Bekiju otišli smo u Holandiju, tako da nas je to, ja mislim, najviše povezalo. Koliko vam je značila ta poseta, ta putovanja tamo i kada klijenti posećuju kancelariju ovde? Pa iz mog prethodnog iskustva znam da je to jako važno zato što se nekako mečuješ sa klijentom prvenstveno, a onda tu su nekako i kolege. Jer kada se radi remote, kada se radi preko kompa, preko laptopa, Teamsa, nekako nije to taj samo kontakt taj postoji, ne postoji taj u live-u nikakav osjećaj za te kolege, tako da mislim da je to jako važno za tim zato što se mi nakon tog odlaska više ne osjećamo kao neka nemamo tu pripadnost kao neka vrsta huba, već zaista kao deo tima pored tih kolega koji se nalaze u Holandiji. Kako su izgledale te posete? Da li je bilo striktno samo posao ili je Pa uspelo da se provuče nešto i zabavno? Ne, oni se zaista trude kada mi odemo kod njih da nam obezbede maksimalno sve tamo, od smeštaja, automobila i tako dalje. Evo moram da napomenem ovaj put kada smo bili u Holandiji. Dobili smo 2 auta jer nisu htjeli da se mi guramo, kako oni kažu, jednom. Tako da zaista nas maksimalno ispoštuju i sa uslovima i sa tim nekim dodatnim, da kažemo, angažmanima. Maksimalno se trude da nam se posvete kada smo u Holandiji, opet da nam ostave nekako malo ličnog prostora, ali da nam se i pridruže u tim nekim večerama, da nas odvedu na ta neka važna mesta, na događaj i tako dalje. Da li postoji možda neki moment kada si osjetila, ok, sad smo kliknuli, sad stvarno sam sigurna da treba budem deo ovog tima? Da, kada smo otišli nakon nedelju dana samopoznanstva, smo otišli u Holandiju i sve nam je bilo novo i njima i meni, prvi put smo bili tamo. Kada si ti, Stefano, osjetio baš da postoji klik između vas i da super sarađujete zajedno? Pa ja moram da kažem da je teren bio onako utaban dosta za mene, zato što sam ja 4. član u timu, tako da Jelena, Damljan i Anastasija su kako sam ja to i već pomenuo, utabali već taj teren, zato što su upoznali klijenta, putovali su tamo, klijent je dolazio ovdje, nekako su se mečovali međusobno, tako da je meni bilo dosta lako, pogotovo što sam znao Anastasiju prethodno i nekako sve to išlo jako glatko. Što se tiče tima, konkretno tima u Srbiji, odnosno u Beogradu, ja moram da kažem da smo mi isto kliknuli na tom prvom putovanju u Holandiju. Ja sam došao i nakon mog dolaska, nakon 2 nedelje smo mi otišli u Holandiju da posjetimo klijenta, tako da, eto, tu smo već onako ušli u mašinu da provodili smo dosta vremena zajedno, međusobno hotel, putovanje i tako dalje. Tako da to je bio, ja mislim, ključni moment kada sam se malo, ajde da kažem, približio timu, kada smo se mečovali i međusobno malo bolje upoznali. Anastasija, šta ti misliš o načinu na koji su vas klijenti ugostili kada ste bili u Holandiji? Ti možda imaš i više iskustva pošto si bila tamo više puta. Tako je, kada smo mi prvi put nas troje otišli tamo, imali smo zaista divan doček od strane naše drage koleginice Vejmi. Moramo da je pomenemo, ona je zaista uvek tu za nas. Holandska tetka. Da, u narodu holandska tetka.
Ona je zaista jako draga osoba i nekako je odmah prihvatila tu neku našu kulturu, ono što je Stefan malo prepomenuo, da nisu navikli na to da se grle. Tako da ona kada god se sada vidimo, prvo ide zagrlja. Znaš šta sledi. Želi zapravo nas. I Kada 3 mi puta dođemo u poljubac. Holandiju, ona obavezno 5 minuta. Tako je, tako da smo nju skroz, kako da kažem, prilagodili našoj kulturi. Da. Tako da zaista smo uvek u kontaktu sa njom. Bilo da smo... Sa njom sarađujete direktno ili kako? Ne, ne, ali imamo često kontakt sa njom. Da. Ona nam često se javlja. Da. Stvarno nam je draga osoba. Desio se klik. Bez obzira da li radimo direktno ili ne. Stvarno je ona onako... Ima posebno mesto u našem srcu. Da, čak sam i ja čula za Vemi, čak i pre ovog podcasta. Da. Super. I koji ti je bio neki prvi utisak kada si došao u tim? Šta ti je bilo posebno pozitivno ili možda negativno iznenađenje kada si krenuo da radiš, odnosno tvoja prethodna iskustva? Da, pa kada uporedim sa prethodnim iskustvima i sa nekim prethodnim timovima i u drugoj firmi i u okviru Bekija, mislim da je najvažnije da se tim mečuje. Dakle, da se ljudi unutar tima mečuju, pa onda da se taj tim mečuje sa klijentom, zato što smatram da je ta komunikacija najvažnija. Dakle, ako je komunikacija interna loša, neće biti dobra ni sa klijentom, neće biti dobri odnosi i smatram da to na duge staze nije dobro. Mora da postoji ta neka vrsta suporta, mora da postoji ta vrsta prisutnosti ostatka tima, da se mi nekako međusobno poštujemo i da se razumemo. Da. To ne znači da mi treba da imamo, iste teme, iste poglede na neke stvari, ali mislim da to poštovanje i uključenost i razumevanje od strane kolega jeste ključ. Tako je, bravo, da. Super. Dobro, kada smo već kod dobre kulture i dobrog meča u okviru tima, čuli smo da se nešto dešava na vašoj terasi svakog dana u izuzetno kratkom roku, moram da napomenem, ali u izuzetno kratkom trajanju, ali hoćeš da nam ispričaš nešto više o tome? Možda Anastasija da neku informaciju o tome, zato što možda kažem nešto što ne bi trebalo. Ajde. Ili podelim nešto više o tome. Tako da Anastasija, ja. Pa radite na terasi, šta se dešava tamo? Pa svakog dana se trudimo da nakon ručka izađemo na terasu, kada je lepo vreme naravno. I tu se naravno vode razne debate. Prvenstveno je to bilo između mene i Damjana, dok se Stefan nije pridružio. Zato smo vas sad odvojili. Da. Dobro. Bilo je vreme. Tako da, bukvalno smo, isključimo se i pričamo o nekim stvarima van posla. Tako da, uglavnom su to neke priče o teretani, zdravoj ishrani i slično. To je uvek ono što... Zdrava ishrana. Damjan Ko je glavni nosilac zdravog života u vašem timu? Koliko ostali prate? Trenutno ja, iako se to ne bi reklo, zato što sam na tom putu, da. Iako nekako drugi članovi nekako prethodno su vodili dosta više računa o tome, ali kako sam ja došao u tim, pokrenuo sam ih nekako da dodatno povedu računa o tome. Da dodatno procvetaju. Da. Dobro. Hoćeš da podeliš sa nama kako trenirate do posla i od posla? Da, pa do posla se trudimo, pošto smo svi blizu kancelarije, trudimo se da idemo peške. Tu sam te čakala. Da. A oko trojke silazimo, pošto kancelarija nam je na 2. i na 7. spratu, mi smo konkretno na 7. tako da svakog dana oko 3 sata, oko 15 časova silazimo da kupimo neke zdrave stvari, 15 časova tačno. Ja vam gledam svaki put, samo vidim Crop Team kako šeta ka vratima. Da. I svaki put peške do tamo i nazad. Tako je, peške do tamo i nazad. Super. Ti si mi rekao kako je izgledao tvoj put, tvoj prvi put tamo. Kako vas obično dočekuju tim tamo, ne samo partneri i klijenti sa kojima direktno sarađujete, kako izgledaju ljudi u kancelariji? Pa moram da kažem da su se oni dosta prilagodili nama, nekako kulturološki. Inicijalno dok nas nisu upoznali, moje generalno iskustvo o holandskoj kulturi, odnosno holandskim kolegama, oni jesu open mind, jesu jako direktni i iskreni, ali su nekako zatvoreni u tim odnosima. I mi smo se dosta onako trudili da se prilagodimo jedni drugima, i oni nama i mi njima u tome, tako da mislim da su uz nas postali onako dosta srdačni. Da. S vremenom su malo usvojili. Da, s vremenom su malo usvojili neke stvari. Mi smo malo prihvatili tu njihovu hladnoću kao naroda, tako da mislim da smo našli neki balans. Pa super. Da smo se našli na pola puta. Sad kad smo kod balansa, da li možete da kažete za sebe da trenutno imate work-life balance i da li možete nekako da se isključite posle posla kada ugasite Excel i ostale programe i da kažete ok, to je to za danas, sad idem da se bavim svojim hobijima. Evo, na primjer, čime se ti baviš u slobodno vreme?
Pa dosta treniram. Imam svoj studio, bavim se make-upom pored ovog posla, tako da mi je taj work-life balans jako bitan. Nekako da mi nije toga ne bih mogao da sebi omogućim ni te neke van aktivnosti, ni viđenje sa ljudima, ni rad na sebi, na edukacijama i ajde da kažemo o tom nekom dodatnom poslu, odnosno biznisu. Tako da ja mogu da kažem da mi definitivno imamo work-life balans. Naravno, sezona dođe, rokovi dođu i prođu, ali se trudimo da, eto, i u tim situacijama nekako, mislim da jedni druge zapravo tu kontrolišemo. Da se nekada, da ne preterate. Pa nekada zapravo izgubimo se u radu, u vremenu i tako dalje, tako da jedni drugima sugerišemo zatvara idemo, da. Šta ti misliš, Anastasija? Kako je kod tebe? Ja se slažem sa Stefanom. Prvi put sam osetila taj work-life balance kada sam došla u Beki, odnosno Krop. Moje prethodno iskustvo baš i nije bilo tako pozitivno sa te strane. Ali sada mogu da kažem da iskreno kada zatvorim laptop u 5 časova popodne, ja znam da mogu da se opustim, da odem kući, da radim šta god da me opušta. Tako da eto, ja volim da idem u teretanu, volim da igram stoni tenis, sad je došlo lepo vreme, tako da gledam da koristim to maksimalno. Ja, pa super. Moram da napomenem da nije uvek tako. Znači, da neko ne pomisli da ovo bajka, nije. Naravno. Nekako na poslu je, zna se, s jedne strane zaposlen i sa druge strane poslodavac, ali nekako mi smo maksimalno ispoštovani sa te strane. Dakle, nije situacija da desi se kada imamo više posla, takođe dešava se da radimo nekako sa menadžerima i partnerima koji nisu možda svesni da mi radimo na drugom jeziku. Naravno, mi sa njima u direktnoj komunikaciji i sa njima i sa klijentima koje radimo jeste prvenstveno na engleskom, ali trenutni sistem i softver u kome radimo je na holandskom. Tako da mi, ajde da kažem, gubimo neko vreme tu u prevođenju tih stvari, dokumenata i tako dalje, sistema samog. Tako da, eto, imaju Kako vam je to izgledalo na početku, odnosno ovo sad? Da li vam se malo smanjilo to vreme koje vam je potrebno da prevedete nešto ili da uđete u tematiku koja je na holandskom? Pa za neke te brze stvari, kao što su, ne znam, ulasci, bilansne pozicije, pošto eto radimo reviziju, da. Ali generalno kada se rade izveštaji i neke kompleksnije stvari, ne. Zato što nekako to su zaista kompleksne stvari gde ti zaista moraš jako dobro da poznaješ taj jezik. Ali ono što je dobro kod njih jeste što stvarno maksimalno se trude da se prilagode nama i samim tim uvode neke novitete, slušaju nas. Sve vreme nas onako, ajde da kažemo, osluškuju zapravo. Šta nam je to potrebno, šta je to što bi nama pomoglo, što bi unapredilo, odnosno skratilo to vreme, unapredilo rad. I sad kad ste već pričali o work-life balansu, mislim da je bitno da ne pomenemo da samo postojanje work-life balansa i vašeg vremena da se bavite svojim hobijima ne isključuje i dodatno usavršavanje, a mislim da i vi imate primjer i samog Kropa, je li tako? Tako je. Na koji način oni podržavaju vaše edukacije i usavršavanje? Pa, u profesionalnom smislu. Krop ne samo da podržava, nego nekako i forsira, čini mi se, te edukacije koje potpomažu našem radu. Prvenstveno, Anastasija, idemo zajedno, pohađamo ACCA licencu, koju smo nekako, čini mi se da dobar deo ispita i kod tebe i kod mene je priznat direktno sa fakultetom, da smo samo nastavili sa tom licencom u prethodnoj firmi i oni su nekako ovde po toj tradiciji to i nastavili. Tako da dosta nas onako boostuju za taj deo, daju nam motivaciju i traže nekako. Jako im je važno to da vide da želimo da ulažemo u sebe, daju nam prostora i vremena za te edukacije. I to ne samo edukacije koje se tiču direktno tog nekog, ajde da kažemo, finansijske oblasti, odnosno znanja, već i neke profesionalne edukacije u smislu nekih soft skill veština i ostalo. Evo, kao što znate, sad Beki je organizovao te neke treninge sa Milicom, tako da se radi dosta i na tom delu. Ne ulaže se samo u znanje koje se služi u finansijske svrhe. Da, meni se čini da, s obzirom da ulažu i u ACCA ispite koji su dosta složeni, samim tim mi deluje da polažu više nade i da vam daju više odgovornosti vezano za obim posla koji ćete ovde pokriti, tako da to je svakako dobar signal. Da, tako je. Tako da, ajde, ako možete da mi kažete šta mislite da bi trebalo osoba koja se pridružuje vašem timu da ima od kvaliteta, osobina, vi ste svi dosta različiti, imate različite hobije i interesovanja, ali nekako super ste kliknuli zajedno. Kako mislite da bi ta osoba trebala da bude? Pa ja sam već pomenuo taj deo vezano za nekako poštovanje i za razumevanje.
Mislim da je to ključno. Mi kada smo razgovarali generalno sa direktorima i partnerima u Holandiji, napomenuli smo to da nekako tim ne treba da bude isti. Odnosno, nije potrebno da svi imamo iste stavove, isto razmišljanje, ili šta god, ne znam, ista interesovanja. Važno je da budemo različiti, da nekako učimo jedni od drugih, ali mora da postoji nekako, hajde da kažemo, i neka vrsta interesovanja za kolegu koji sedi preko puta tebe. Zato što mislim, ljudi nekako nisu svesni da mi provodimo dobar taj vremenski period sa kolegama na poslu. Znači, nisi ti samo moj kolega, znači ti si osoba sa kojom ja praktično delim svoj život, znači mi provodimo dnevno 8 sati minimum. Tako da, to je ono što je ključno. Znači misliš da bi neka vrsta isprepletanosti između vaših privatnih života i... Mislim da mora da postoji bilo kakva vrsta povezanosti da bi tim mogao da funkcioniše i mi uvek stavljamo akcenat generalno kada smo ušli u proces za nove kandidate, nismo stavljali akcenat toliko na znanje koliko na to da je važno da se ta osoba upravo mečuje sa nama kao timom, da nekako sebe dugoročno vidi tu, da želi da napreduje, da želi da se edukuje. Naravno, zaposleni uvek gleda svoj interes, poslodavac svoj i nekako plata, benefiti, sve to jeste važno, ali mislim da je važno proći možda zapravo je i dobro nekada proći kroz neka loša iskustva sa kompanijama, sa kolegama, da bi zapravo video šta je suština. A na samom radnom mjestu kad si došao u Krop, da li je postala neka situacija koja ti je bila izazovnija, ali ti je drago što se desila jer je nekako unapredila vašu saradnju ili tvoje znanje možda, ne znam? Pa ja sam imao prethodno znanje u smislu, odnosno u pravcu te holandske revizije, tako da mi to uopšte nije bilo problem, ni regulativa, ni generalno standardi koji se koriste tamo i koji se, ajde da kažemo, ljudi često, generalno kada mi pričamo o timu, odnosno kada pričamo o Beki, ljudi često pomisle samo na holandske klijente. Mi zapravo nismo odeljenje koje radi samo isključivo holandske klijente, internacionalno smo odeljenje, što znači da u Evropi, u Aziji, u Americi imamo klijente i zaista nekako širimo tu grupu. Dakle, nismo fokusirani samo na jednu državu i to nekako jeste i prednost i ujedno izazov, jer ti nekako moraš da staviš fokus na standardi, na zakone te zemlje i ono što se primenjuje tu. Ne može da se fokusiraš samo na ono što je u tvojoj zemlji, kao što je bio slučaj u prethodnoj kompaniji, jer smo radili isključivo naše tržište. To je to što se tiče klijenta, a što se tiče tima, pa bilo je tu situacija da nekako se možda nismo slagali, da nekako bilo je nekih, ajde da kažemo, čarki tu što bi mi rekli. Da, ali nekako razgovorom, tom direktnom komunikacijom, to smo preuzeli od njih, apsolutno. Znači, tom direktnom komunikacijom nekako kažeš kolegi kada ti nešto ne odgovara, ako ti je zasmetalo nešto što je rekao ili način na koji je rekao, iskomuniciraš, tako da nekako sve se to na kraju dana reši. Da, bilo je zanimljivo to gledati sa strane, pošto sarađujemo u istoj zgradi, onda sam bila tu kada se nešto dešavalo, onda sam bila tu kad sam vidjela, oni imaju sastanak da otvoreno razgovaraju o svemu i vidljivo ste to uspešno prevazišli, tako da je to jako lepo vidjeti. Da, zapravo naše drame, mislim da od ovog balkona drame naše u timu jesu mnogo zanimljivije, zato što je open space, naravno, kultura, tako da svi ostali timovi i zaposleni slušaju. Mi nekako obično otvoreno vodimo te razgovore. Nismo idemo u salu, naravno kada postane kritično. To je moment kada je znači zaista prekipelo, ali da, otvoreno pričamo o tome, nije nam uopšte glupo ili ne znam, ima timova koji se tako suzbiju u toj nekoj komunikaciji. Ne, mi smo zaista otvoreni, direktni i mislimo da to dugoročno održava tim. Zvuči kao jako lepa i zdrava priča. Šta ti misliš kako kolega koji vam se pridružuje, koji će vam se pridružiti nekad u budućnosti, pošto su definitivni planovi za vaše širenje, kakav kolega treba da bude ili koleginica? Ja iskreno volim da radim sa vedrim osobama. Evo, Stefan je jedan od primjera, naravno i Jelena i Damjan. Tako da vrlo je bitno da, kao što je Stefan rekao, 8 sati smo zajedno na poslu svakog dana. Vrlo je bitno da atmosfera bude jako prijatna svima. I za kraj, zašto birate da radite u Kropu? Pa mislim da na prvo mjesto je ta zdrava radna atmosfera koja je najvažnija.
zato što ona pokretač svega, mene bar pokreće. Meni nije problem kada znam da radim u takvom okruženju sa takvim kolegama. Nije mi problem ni da ostanem duže ako je potrebno, čak i da odložim neke svoje privatne obaveze, zato što znam da bi oni to isto uradili za mene. Sa druge strane, razumevanje i poštovanje koje ceo podcast pominjem. Tako da to su smatram 3 ključne stvari. Super. Taj support koji ti dobijaš nekako u okviru tog tima i support koji dobijaš od klijenta. Dakle, razumevanje za sve, izlazak u susret za sve potrebne stvari, dodatne edukacije koje forsiraju i ono što je najvažnije jeste ta uključenost nas kao tima, gde nas posmatraju zaista kao tim. Kao deo njihovog kao deo tima. Kropa, da. Mi nismo hub u Srbiji, mi smo deo Kropa. Anastasija? Ono što bih i ja istakla takođe jeste da u Kropu imam zaista slobodu u smislu biranja svoje putanje dalje u karijeri. Pružaju nam maksimalnu podršku u svemu. Tako da, kao što je pomenuo Stefan, student sam ACCA-a, koji sam nastavila nakon što sam to odpočela u prethodnoj firmi. Naišla sam na maksimalnu podršku i zaista su fair i korektni što se toga tiče. Stefi, Anastasija, hvala vam što ste danas pričali sa nama i na izdvojenom vremenu. Hvala tebi za... Vidimo se na terasi. Bilo je divno. Vidimo se.